Kako komentarišeš Majin izbor sadašnjeg partnera? Po svako, znaš kako ognjen, ne bi ulazio u to, svako bira sebi svoj put, svoju sreću. Tako da, ja ne znam, ne mogu ni suditi postupak tog čovjeka, ko sam ja da bi sudio nečije postupke, ali inače sam čuo da je to zreo, stabilan čovjek, ispunjen na svim poljima, tako da, ja im želim sreću. S kim bi pre bio u braku, sa Sanjom ili Dalilom? Sa Dalilom. Mislim, Dalilom je djevojka, sa Sanjom nemam veze. Da li je mama prihvatila Dalilu? Nije. Zašto? Ne. Jel ti to smeta? Naravno da će to ometati vaš odnos? Naravno da mi smeta, ali da bi više bilo šta pričao o tome, moram da sjednem onako sam sa majkom, da razgovaram. A to će se desiti već u četvrtak ili petak, čim dođem kući. Prioritet mi je razgovor sa njom, onako jedan ozbiljan i dugotrajan, onako koji nam je potreban ne samo vezano za Dalilu, nego kompletno i za reality, medijski svijet, za sve što se izdešavalo i za to što dve godine maltene nisam kući. Koja je jedina stvar koju bi promenio u svom boravku u Zadruzi 5? Joj, našta, volio bi te svoje neke reakcije i to ta ludila. Nema, ja uđem unutra i pozitivan i nasmijan i onako odišem onom energijom s polja i onda se zaljubim i to kreće pako. Znaš, ja kad se zaljubim unutra, ja gotovo, ja se izokrenem i se mozak za 360 i reakcije i postupci i općenito učešće mi postane totalno drugačije. Tako da, žao mi za puno stvari, kad bi krenuo nabrajati tri emisije bi nabrajao. Dobro, hvala ti. Aleks, da li si svjesna koliko je Dejan pozitivno uticao na tebe? Jesam, da. U nekim trenucima ga nisam razumela kada mi je govorio spusti loptu, nemoj ovako, nemoj onako, ali sada kada pogledam, da, jeste. Da li iskreno voliš Dejana? Da, iskreno volim Dejana. Da li radiš nešto osim što spavaš po ceo dan? Kako sam obudalaština, uopšte nisam ni spavala. Evo, ja čitam šta su pisali. Ne, greše ti ljudi s Instagrama. Uopšte nisam ni spavala. Dobro, nisam spavala, nije bila online. Zašto kopiraš Maju Marinković drugu godinu za redu? Čime? Ne znam, to je pitanje. Ne kopiram nikoga. Ja sam Aleksandra Nikolić, jedna i jedina. Da li si svesna da će te Bilja ponižavati kao Dalilu? Da li sam svesna? Da. Pa ne smatram zašto bi me ta žena ponižavala. Ja sam sama pročitala. Da, znam. Izvini, ja sam mi to ostalo. Ja nisam stvarno, pa ja sam, znači, okej, izvini, da. Da, Milonom u raspravu. Šta hoćeš, gledaj, evo, ja ne znam. Ne, ne smatram da će me Bilja ponižavati. Okej, hvala vam na ovim pitanjima. Evo, uskoro delim poklone. Rijalda je izbacila novu pesmu, sad ćemo je čuti i videti. I polako se pozdravljamo. Boga mi.